Građani upisani na biračko mesto broj 15, mesna kancelarija Vrbica, ponovo glasaju. Danas mi razgovaramo sa Milanom Radojevićem, koji je predsjednik biračkog odbora na ovom biračkom mestu. Recite nam, evo, do 16 sati i 30 minuta, kakva je izlaznost? Do sada je izlaznost od 1266 upisanih, 580 birača je do sada izašlo na izbore. Da li sve protiče regularno, da li je bilo nekih primedbi, žalbi? Do sada je sve protiče regularno, nikakvih primedbi, žalbi nije bilo. Ja se nadam da će tako i ostati do kraja, da ćemo to odraditi onako lepo kako valja i da sve bude u najboljem redu. Vidimo da je sad u ovom trenutku nešto manja gužva ovde. Pa i mi smo se tako nadali, otprilike možda do 4-5 sati, otprilike narod sad je ručak, da će to malo. Ovoga puta birački odbor je u novom sastavu, je li tako? Da. Ovoga puta je birački odbor u novom sastavu, znači kompletan birački odbor prethodni je smenjen i novi birački odbor je postavljen. Očekujete dakle da sve protekne u redu? Ja se nadam da će sve, jer prošle nedelje sam bio na izborima u Mlinu koji su protekli sve u najboljem redu, nikakvih primjedbi, nikakvo ništa nije bilo. Tako se nadam i ovdje. Vi ste evo i po drugi put ispunili Jesam. Svoju građansku dužnost. Da, dolazila sam i prošli put i uvek dolazim na glasanje, sad sam isto došla. Smatrate da je važno izaći i kada je ponovljeno izaći, glasanje? Ja sam protiv toga što ne izlaze, pa posle nije dobro, te ovo je ono neka... Idu svi, pa neka glasaju kako oni hoće. Koliko ste upoznati sa tim, da li ovo glasanje na ovom biračkom mestu može da promeni malo izborni rezultat? Ništa, Bog zna. Ništa. Ništa posebno, ništa. Jeste izlazili prošli put? Jes. I sada ste došli na glasanje, nije bilo teško? Ma nije. Ali ne znam što je važno, ali ajde sad. Pa važno, sigurno da je važno. Šta da kažem drugo? Pa u svakom slučaju bitno je da se izađe, ipak... Na nama da izađem da glasamo, pa sad vidjet ćemo šta će biti dalje. Pa ja mislim da je bitno da glasaš bilo koga hoćeš, ali važno je da izađeš. Mislim da je veoma bitno, da je to dužnost svakog čovjeka da učestvuje u kreiranju politike u zemlji na neposredan način.